O današnjoj konferenciji za novinare koju organizuje Udruženje Teras i regionalni Jačac centar posvećena je trećem izvještaju koalicije 27 i u pitanju izvještaja vezan za poglavlje 27 pridruživanje Evropskoj uniji ima 35 i svi se slažu da je poglavlje 27 jedno od najširih, najsloženijih i to upravo zbog obimne zakonske regulative. Koalicija 27 je nastala 2014. godine i okupila desetak civilnih organizacija, među kojima je i CEKOS, Centar za održivi razvoj, ekologiju i održivi razvoj iz Subotice. I ja bih zamolila gospođu Natašu Đereg da vam u kratkim crtama predstavi i koaliciju 27 i najznačajnije iz ovog izvještaja u vezi poglavlja 27. Dobar dan svima. Evo, ovo je treći izvještaj koalicije koja sada broji 11 članica. Počeli smo sa brojem 7 i povećali smo se na broj 11. Znači, to su Alternativa za bezbednije hemikalije, Beogradska otvorena škola, CEKOR, Centar za unapređenje životne sredine, Društvo za zaštitu i proučavanje ptica Srbije, GM Optimist, Jedan stepen Srbija, Mreža za klimatske promene, Akcije Evrope, Care Europe, NVO Fraktal, Mladi istraživači Srbije i Svetska organizacija za prirodu WWF. Pod tim nazivom, znači, to su organizacije koje čine koaliciju i koje su sačinile i ovaj izveštaj. On predstavlja takozvani izveštaj iz senke za poglavlje 27. I vidjet ćete, obuhvata ne baš celo poglavlje, nego koliko je ova koalicija imala kapaciteta da pokrije. Nadamo se da će budući izveštaj uspjeti da pokriju i više tema i detaljnije da uđu u problematiku. Šta je cilj ovog izveštaja? Cilj izveštaja je da ukaže javnosti u Srbiji i donosiocima odluka viđenje civilnog društva o problemima u ovom poglavlju, u ovom sektoru i da da određene preporuke kako da se te, znači, ti problemi reše i da prevaziđemo ono što nam je ključno, a to je u stvari finansiranje i organizovanje sistema zaštite životne sredine, ozelenjavanje svih drugih politika u Srbiji, svih drugih sektorskih politika i potpuno, znači, jedan novi preokret koji nam je potreban u generalnoj politici i kroz ekonomske instrumente i kroz novi fond za zaštitu životne sredine, da jednostavno počnemo da shvatamo da životna sredina nije trošak, nego je i tu mogućnost i za zelenu ekonomiju i za jednu potpuno novu orijentaciju. Mi smo ovaj izveštaj predstavili već u Beogradu sredinom januara, a takođe je predstavljen i Evropskoj komisiji i delegaciji Evropske unije u Srbiji i ministarstvu samom. Bili su pozvani, znači, i pregovaračka grupa je upoznata i mi naravno sarađujemo sa njima i s obzirom da je Srbija dobila otvoreno pismo da podnese svoju pregovaračku poziciju za ovo poglavlje i da je izveštaj sa screeninga koji su bili gotov, mi ćemo, očekujemo da se ovo poglavlje uskoro otvori i imat ćemo sigurno puno događaja i što se tiče same koalicije i što se tiče nacionalnog konventa u Evropskoj uniji gde je CEKOR
koordinator. Tako da nas očekuje dosta okupljanja civilnog sektora i razgovora na ovu temu, a ovaj evo, izveštaj može da nam služi kao jedno polazište za dalje razgovore i inpute. Jako nam je važno da manje organizacije koje su u lokalnim sredinama, u drugim lokalnim samoupravama u Srbiji, ne znam, naročito u crnim tačkama, crnim ekološkim tačkama, kao što su Bor, kao što je Vrbas, kao što je Pančevo, kao što su Obrenovac, znači sve te nevladine organizacije da nam daju i uključe se informacije o praćenju i stanju životne sredine na terenu, jer znate i sami propisi i usaglašavanje sa zakonodavstvom Evropske unije je jedna stvar i da mi tu vidimo koji smo član iz koje direktive upisali u naše zakone, a sasvim je druga stvar njihovo sprovođenje na terenu i kako to u stvari funkcioniše i da li se sprovodi. Mi, na primer, u celoj Srbiji imamo jednog rudarskog inspektora. Znači, što se tiče svih rudnika, prosto je neverovatno da celu Srbiju može da pokrije jedan čovek. To smo nedavno čuli, dobro, jedan je možda otišao u penziju i tako, bilo ih je više, ali trenutno, operativno, jedan. Znači, i u oblasti životne sredine imamo manjak broj i inspektora, i na lokalnom nivou, lokalnim samoupravama zaposlenih, i na republičkom nivou, znači u samom ministarstvu. To je jednostavno nedovoljan broj ljudi da radi u isto vreme nešto što se zove pridruživanje Evropskoj uniji i tekuće dozvole za upravljanje otpadom, integrisane dozvole, procene uticaja na životnu sredinu i razne druge stvari. Znači, to je jako puno posla, a vi znate da postoji zabrana zapošljavanja novih lica i mi naravno apelujemo i samo ministarstvo, a mi im pomažemo u tome. I radi se sada i strategija aproksimacije u oblasti životne sredine, urađena je 2011. a sada se radi taj update, znači ponovo se radi procena. Prošlom strategijom je utvrđeno da će trebati za ovo poglavlje 10,6 milijardi, dobro sam rekla, ne. Da, eura, do 2030. godine, da bi se usaglasili sa svim standardima Evropske unije i onda postoji po sektorima koliko za vode, koliko za vazduh i tako dalje. Sad se radi, znači, ponovo ta strategija aproksimacije i ona će da nam pokaže i takođe da vidimo da li je taj procenat finansija dobro urađen, mislim tih 10,6 milijardi ili će nam trebati više, a već su naznake da će to biti možda i 12. Tako da vidjet ćemo šta će kroz izradu te strategije da nam pokaže što se tiče finansija. A takođe se rade i planovi, takozvani za teške direktive, za koje će nam trebati prelazni period. Ovo poglavlje je specifično, jer mi ulaskom u Evropsku uniju nećemo dostići sve standarde koje se zahtevaju, nego ćemo praviti određeni plan kako ćemo i nakon ulaska u Evropsku uniju do, ne znam, 2042. Određena godina za dostizanje svih standarda zadnji su nam u oblasti voda. Komunalne otpadne vode su u pitanju za koje se procenjuje da ćemo te standarde moći 2042. da dostignemo. Znači, to su te teške direktive i postoje neke direktive u oblasti
industrijskog zagađenja, za koje mi procenjujem da nam treba puno vremena i naravno puno sredstava. I za te direktive će se raditi ti specifični planovi implementacije koji treba da nam pokažu dobro, situacija je takva. Sada da vidimo kako i kada zaista realno možemo da dostignemo ove standarde. Tu postoji niz problema i ministarstvo i samo ne posjeduje dovoljno informacija jer potrebna je velika saradnja sa operaterima i sa industrijom koji moraju da kažu naše stanje, situacija sadašnja je takva, a naši lični planovi i investicije su planirane investicije su takve i takve, pa da onda se svi podaci sakupe na jedno mesto, ali to će da se radi u saradnji sa ekspertima, stranim ekspertima, te ovaj, specifične planove implementacije. Što se tiče evo samog izveštaja, ne znam da li imate spremna pitanja ili prosto ja mogu da nastavim da govorim. Šta je po meni najbitnije? Kao što sam pomenula, nisu baš sve oblasti pokrivene. Slabo se rade te analize. Mi faktički kao građani nismo uopšte dovoljno ni informisani i puno napora je potrebno da bi taj naš informacioni sistem u oblasti životne sredine doveli na nivo, primjer kako je to i u Evropskoj uniji, ali to nije zbog njih, nego naravno zbog nas. Evo... Ovdje možda samo jedno pitanje, vidim ovdje da upravljanje otpadom niste obuhvatili, a to je jedna od najvažnijih oblasti, možda što je preobim? Pa prosto, bilo je u prethodnim izveštajima obuhvaćen i otpad, jednostavno prvo nije bilo velikog pomaka uopšte u ovoj oblasti, znači što se tiče otpada, tu je stanje tako kako je, gde smo. Radit će se novi zakoni i nove strategije i u oblasti otpada. Znači, otpad je jedan od sektora zaista gde Evropska unija zahteva da se poštuje ona hijerarhija upravljanja otpadom, da se odlaže na deponije zaista samo ono što ne može ponovo da se iskoristi, što ne može da se reciklira, što nije opasan otpad i da se to deponiranje plaća. Mi nemamo te sanitarne regionalne deponije u dovoljnom broju, planirano je preko 26, ja mislim, regionalnih sistema, a mislim da je u Srbiji 7 sada u sistemu, jedna će biti i ova naša u Subotici. I zaista Evropska unija je dala signal Srbiji da više neće finansirati izgradnje deponija, nego će finansirati sisteme za prikupljanje na izvoru, otpad, selektivno razdvajanje otpad u domaćinstvima, znači one plave, žute i ostale kante, i da će se finansirati sve što potpomaže reciklažu, ponovno iskorištenje otpada i sve ono što ide ispred, a deponiranje tek ide na kraju. Znači, sad, da li će Srbija zauzeti, biti pametna pa iskoristiti loše iskustva i Evropske unije i drugih država, ili ćemo, znači, sagraditi regionalne deponije, a posle možda nećemo imati dovoljno otpada, dovoljno kapaciteta, da imamo toliko za koliko su te deponije predviđene. Znači, a imat ćemo i taj problem da očistimo sve ove naše, sva smetlišta i sve ove naše nesanitarne deponije koje postoji, ova naša nema ni upotrebnu dozvolu, ni mislim, ono, zna se u kakvom je stanju. Sad, samo sam još nešto htjela da se vratim na vazduh. Kad sam pričala da nemamo informacija, da je možda to eto, interesantno, da primetili smo i u Subotici uveče ne može da se diše, mislim. Dete mi dolazi iz škole i kaže ja sam kao
spuštice. Ta prekoračenja su zaista i 5 i 8 puta veće od dozvoljenih. Znači, te mikrosuspendovane čestice, PM10, koje nas u stvari guše, u večernjim časovima automatska stanica kod Patrije pokazuje takva prekoračenja. I, na primjer, to slabo da se zna. Mislim, mi osetimo to pošto nas buši, ali nekako nema tih dovoljno informacija. Izveštaji koji su na mesečnom nivou za kvalitet vazduha se objavljuju na sajtu grada. To ovako izgleda, to su Zavod za javno zdravlje, Subotica, ali ti izveštaji ne pokazuju dnevne oscilacije tih parametara, nego prosečnu vrednost za dan, i tada ispadne da smo mi, što se tiče prosečne vrednosti, u graničnim vrednostima ili ispod granične vrednosti, a u stvari u večernjim časovima se dešava naglo to ogromno povećanje, kažem i 5 i 8 puta, što mi ocjeme nije uopšte preporučljivo da se tada šetamo, trčimo ili izvedimo decu napolje i udišemo takav vazduh. To je samo, kažem, jedna ilustracija koliko nam je zaista potreban taj monitoring i održavanje tih stanica. Generalno u Srbiji postoji mali broj i ne postoji dovoljno sredstava da se te merne stanice finansiraju, isto tako i sa vodom. Znači, praćenje stanja voda je isto tako veliki problem u Srbiji, a vode su glavni recipijenti i za ona sva smetlišta koja se pored vodotokova a da ne pričamo o izlivanju, znači otpadnih voda i nepostojanju prečistača, primarnih prečistača na ovim postrojenjima. Većina, znači, to nema. Mi smo jedina od retkih lokalnih samouprava da imamo tercijarno prečišćavanje otpadnih voda na našem prečistaču, i to svi nas hvale. Ja ne znam kako bi nam izgledalo ni jezero, ni naša životna sredina da tog prečistača zaista nema. Mi nemamo tekuću reku ovde veću i prosto nemamo recipijenti, i mi imamo tu istorijski taj prečistač i zaista je dobro. Jedna smo, kažemo, od svetlih samouprava, a naravno znate da mnogi gradovi nemaju ni Novi Sad, ni Beograd, ne prečišćavaju svoje otpadne vode, to se direktno uliva u Dunav. I znači imat ćemo dosta finansijskih, zahtevnih investicija da sad taj sistem uredimo, da priključimo dovoljan broj ljudi na kanalizaciju, na ispravan vodovod i da svoje otpadne vode regulišemo u skladu sa standardima. Kako vi sve poražavajuće podatke procenjujete da će Srbija uopšte otvoriti i zatvoriti poglavlje? Kako će to funkcionisati uopšte, uz to da treba 10 milijardi evra? Pa, predviđena su i sredstva. Znači, mi imamo takozvani post-screening dokument koji je urađen, ministarstvo je uradilo. Ovo poglavlje će se otvoriti, kako su nam naznačili, bez početnih merila. To još svaka država u regionu imali su ta početna merila, mi nećemo imati početna merila jer smo uradili taj post-screening dokument koji u stvari jedan izvestan pregled kako država Srbija misli da dostigne te standarde i tako dalje. Ključna stvar, u tom dokumentu su scenariji kako će se isfinansirati ova potrebna cifra od 10,6 milijardi, što će da nam omogući i dostizanje standarda. Tamo su navedeni nekakvi scenariji, 3 scenarija, i preduslov da se finansira
Sve ovo je, naravno, da dobijemo i sredstva Evropske unije kroz njihove fondove što više, ali i da se sve one naknade koje mi sada skupljamo, naknade za zagađivanje, za vode, postoje te već finansijski izgrađeni ekonomski instrumenti u oblasti životne sredine, da se sve to upotrebi zaista za životnu sredinu. Mi imamo tu situaciju da je 2012. ukinut fond za životnu sredinu. Naknade se nisu ukinule, one su nastavile da se uplaćuju i to se sliva u, direktno u budžet, znači u nacionalni budžet. I mi ne znamo kako su se ta sredstva trošila, jer prosto kad vam nešto upadne u tu budžetsku rupu, vi ne znate da li su sredstva iskorišćena namenski. Znači, redovno i sistematično finansiranje sektora zaštite životne sredine je jako bitno. S jedne strane, ohrabruje činjenica da smo zakonom o zaštiti životne sredine poslednjim izmenama i dopunama predvideli osnivanje zelenog fonda, Republičkog zelenog fonda, koji će da bude budući izvor sredstava i zasnovan na načelu zagađivač plaća, ali će on biti pod ingerencijom Ministarstva finansija, a ne Ministarstva zaštite životne sredine. Iako se kaže da će Ministarstvo životne sredine raspisivati konkurse i dodeljivati sredstva, ali prosto biće pri Ministarstvo financija je ključno prema Zakonu o budžetskom sistemu. Će to biti urađeno i mi još ne znamo, bilo je najavljeno da će fond postati operativan početkom ove godine, ali nisu još doneta podzakonska akta za funkcionisanje ovog fonda, tako da to je verovatno odloženo. Mi još uvek ne znamo kako se sada, kako će izgledati operativno finansiranje iz tog fonda, a kažem, od 2012. pa sve do sada naknade su sve sakupljale, koliko su se dalje trošile namenski ili nenamenski na oblast životne sredine, mi zaista ne znamo. Da li znamo koliko, da li je vaša koalicija uspela da utvrdi koliki je taj ekološki dinar na godišnjem nivou? Koliko se u budžet Srbije sliva na osnovu ekološkog dinara? Prilično su to sredstva. Ima jedan drugi izveštaj koje je radilo udruženje Stanište. Ja bih vas uputila da ono nam nije u koaliciji, to udruženje, ali oni su dali dosta dobre prikaze baš što se tiče tog finansiranja. Ja nemam sad tu taj njihov izveštaj, znači oni su analizirali i šta su problemi samih lokalnih samouprava, jer i na nivou lokalnih samouprava svi ubiraju sredstva, a takođe i na republičkom nivou, tako da oni su dali dobre predloge. Naravno i to će biti nedovoljno s obzirom na ovih 10,6 milijardi. Ali to su značajne sredstva i veoma je bitno da se ta sredstva zaista namenski upotrebe. Do sad je bilo jako veliki, čak i pomoć javnim komunalnim preduzećima, finansiranje prskanja komaraca. Razne stvari su se i finansirale iz tih lokalnih i republičkog fonda, što nema veze sa konkretnim stvarima koje treba da se finansiraju u oblasti životne sredine. I tu isto, kažem, imamo problem da jednostavno bi trebalo uspostaviti određeni, možda nezavisni watchdog monitoring nevladine organizacije, da se više malo pozabave time i na lokalnom i na republičkom nivou, kako se troše te naknade i sredstva, i da li je, bilo je još, analiza tog Staništa je pokazala, evo ja ovako pokušam da se prisjećam,
da se jednostavno neutrošena sredstva samo prebacuju na sledeću godinu. I vi faktički niste uspeli da potrošite to, pa samo nekako budžetom realocirate opet za narednu godinu. I, znači, čak i tu imamo problem da mi ne umemo da trošimo ta namenska sredstva na način na koji bi trebalo. Zašto se to dešava? Takođe nismo umeli IPA finansiranje nacionalno. Bilo nam je jedno vreme crveno svetlo na projekte za zaštitu životne sredine, baš u toj oblasti gde nam treba imati toliko finansiranja. Zašto? Zato što jednostavno nisu dobro sprovođeni ti projekti bili. Sad se ponovo to odmrznulo, znači sad će ponovo Evropska unija kroz IPA finansiranje da nam finansira ovu oblast, sektor voda prvenstveno i sektor otpada, što je bitno, tako da to je isto dobra vest da će to ponovo da krene, a mi zaista moramo ozbiljno kao država da se preorijentišemo i da kažemo šta ćemo mi uraditi ako Evropska unija, na primjer, ne bude nam obezbedila u toj meri u kojoj očekujemo sredstva, kako ćemo mi zaista sami isfinansirati i pokazati i dokazati u našim akcionim dokumentima da imamo ta sredstva i da ćemo ih uložiti u te naše prioritete. Da li za ovo što ste vi rekli, što je vaša koalicija utvrdila, možemo da zaključimo da se Srbija u stvari nije dovoljno dobro pripremila za otvaranje poglavlja 27 i da je možda neka naša sreća što nam nisu utvrdili taj početni standard ili neki minimum koji treba da ispunimo, jer koliko vidim vi imamo problema u svim oblastima životne sredine i to ogromni problem i čak i koliko sam shvatila ni taj naš scenariju, kako ćemo da rešimo te probleme, je dosta imaginaran. Ja bih više voljela lično da su nam dali neko početno merilo, pa da onda već sada moramo ozbiljnije da pristupimo problemu. Nije loše što nema, to možda onda neki entuzijazam, ali zaista možemo da kažemo da je najmanjkaviji deo ovo oko finansiranja i kako ćemo da nađemo ta sredstva i kako će država sama, mi još uvijek nismo jasni koji scenariju smo odabrali. Da li ono status, da li životna sredina za životnu sredinu, znači sve što se ubere, da li ćemo tu popunjavati neke budžetske rupe uz put, a onda koliko za životnu sredinu, koliko nam ostane. Koji ćemo scenariju da, zaista to nije jasno, ja verujem i Evropskoj uniji, oni će sigurno imati pitanja, niz pitanja i sad kad to otvorimo, to poglavlje, i kad nam stručnjaci kažu kako ćemo ove teške direktive, zaista ćemo morati da već jednom kažemo i to vam je kao da potpisujemo dugoročni ugovor. Ministarstvo finansija, naprimer, isto oni funkcionišu tako da prave trogodišnje budžete i planiraju na trogodišnjem nivou. Životna sredina, vidite, zahteva jedan period u 2042. I sad mi, ceo ovaj sektor, čak i samo Ministarstvo životne sredine mora da njima objasni da nam je potrebna ta dugoročna slika, a ne ova tri godine, četiri godine, koliko traje određene, evo vidimo koliko nam se često dešavaju izbori, kako to ne valja u stvari za ovako dugoročno planiranje i dugoročnu sliku. To je ono što bi bilo u stvari i naša poruka. Nadam se da ćemo mi svi zajednički uspeti. Mi se nekako sad smo na istoj strani gde i ministarstvo. Zaista trebamo posebno ministarstvo za životnu sredinu. Nije dobro kad je priključeno ni poljoprivredi, ni energetici. Imali smo i prostornom planiranju, imali smo svakakve varijante da je životna sredina negde samo pripojena nekom ministarstvu. Ogromna je ova oblast i bilo bi dobro kad bi imali ministarstvo. Bilo je i čak u najavi
u određenom momentu da će biti formirano, ali se to nije desilo. Mislim, već jedno pitanje, pošto radi se o projektu koji financira regionalni centar za životnu sredinu za centralnu i istočnu Evropu, jačanje, ajde da kažem, kapaciteta i povezivanje nevladinog sektora. Moram da pohvalim Tanju Mišević koja je na čelu ovog našeg pregovaračkog tima koja je s vremena na vrijeme, kad joj to dozvole obaveze, upriliči sastanke sa ekološkim organizacijama i možda da neka informacija kako da ste im dostavili ovaj izvještaj, kakva je povratna informacija. Mi imamo jednu osobu koja je neki kontakt sa ovim timom, da li je zaživio taj kontakt? Pa jeste, Tanja Miščević je zaista otvorena, sarađujemo sa njom i kroz konvent i ova koalicija je imala također sa njom sastanak i bila je ideja da se, znači, ona i isto tako gospođa Anđelka Mihajlov koja je u pregovaračkom timu savjetnik i doktorka Mirjana Drenovak, da se sastanu sa civilnim društvom i da porazgovaramo o tome, o tom izveštaju Evropske komisije, mislim, u stvari izveštaju screeningu koji je završen i da prosto napravimo korake u dijalogu na koji način mi vidimo, jedni drugima moramo da pomažemo u ovom procesu. Također smo mi molili da, ako bi moglo, da se sastanemo i sa Ministarstvom financija, jer nikako do sada to nismo uspeli, da prosto porazgovaramo na ovu temu finansiranja zaštite životne sredine, direktno sa njima, oni su malo, ako ne, uhvatljivi i teško je, ali ako smo uz pomoći Tanje Miščević uspeli da dovedemo neke ljude iz Ministarstva financija, to bi zaista bila prava stvar. I na tome ćemo raditi, ja mislim da ćemo proleći. U kojim oblastima možemo govoriti o najvećem, najizrazitijem neskladu sa zakonskim, sa evropskim standardima i zakonskom regulativom u Evropi i kod nas? Ja sam stvarno tehnički ne poznajem dovoljno sve oblasti, možda sektor hemikalija najmanje poznajem, jer to je zaista onako usko specifično, šta su te neke opasne hemikalije, šta nisu i na koji način. Zaista nam je drago da nam se Alchem organizacija pridružila policiji i oni su ovaj izveštaj obogatili sa delom koji se odnosi na hemikalije. Tako da, u svakom slučaju, mislim da je to onako veliki doprinos i u oblasti hemikalija sigurno da kasnimo i zaostajemo za standardima, a navela bih u stvari bavljenje klimatskim promenama samim, da ćemo imati velikih problema i emisijama iz termocentrala i velikih požišta. To pripada industrijskom zagađenju. To smo i samim ugovorom o energetskoj zajednici za jugoistočnu Evropu već definisali određene rokove, čak 2018. kao dostizanje ove direktive o velikim ložištima, ali ne vidimo dovoljno pomaka u tome na koji način ćemo to postići. Tako da tu ima najviše odstupanja, a problem je što zakonodavstvo Evropske unije se stalno menja. Oni stalno podižu te neke pragove i nivoe. I mi ćemo stalno kaskati. Mi već puno kaskamo, ali jednom kad postanemo članica, nema više to kaskanja. Moraš da prosto uhvatiš korak. Tako da imamo stvarno jedan ogroman prostor sustizanja.
Koji procenat budžeta bi trebao da se odnosi na ekologiju? Kažu stručnjaci između 3 i 4. Da li je to dovoljno na osnovu na sadašnje stanje? Sadašnje stanje je 0,4. 0,4 koji isto ne znamo da li su baš svrsishodno upotrebljeni, da tako kažem isto u napomenu. Pa vi onda vidite, u Sloveniji, kad su oni hteli da uđu u Evropsku uniju, postojao je kod njih ekonomski institut koji im je radio sve te ekonomske analize, procene i tako dalje, koštanje i svega, i zaista su oni tada to ozbiljno shvatili i kroz te analize ekonomskog instituta na sednicama i vlade i pregovaračkog tima i ostalo ozbiljno razmatrali te probleme. Mi tako nešto nema. U Ministarstvu životne sredine nema ni jedan ekonomista. Znači, ko će nama da to ekonomski... Doći će nam neki stručnjak iz Evropske unije, procenit će u redu. Ko će to da, kako da kažem, preuzme? Da li će se Ministarstvo finansija sad baviti time toliko? To je prosto za neočekivati. Na koji način će to sad funkcionisati, kaže, mehanizam ostaje da se vidi, zaista. Jako je bitno da budemo uključeni i u izradu ovih podzakonskih akata za zelene zone. Prima pitanje, možda još samo par informacija. Sjećate se da je postojao fond za zaštitu životne sredine i po zakonu na nivou Republike Srbije i u lokalu, i najveću grešku su donijeli što su ukinuli taj fond, a nisu procesuirali ljude. Da je bilo malverzacija finansijski, jeste. Mi smo imali u tom konventu koju spominjamo i su ovakva jedna grupa analize. Dešavalo se da su za prečistače dobijali privatnici, mislim, niti je to ko kontrolisao, prečistača nema, ali vjerujte, ja ni u sredstvima javnog informisanja apsolutno nisam čula da je iko procesuiran, čak ni ova direktorica Fonda za zaštitu životne sredine se i ne pojavljuje više. Znači, to je bila stvarno jedna dobra zamisao, fond je bio odvojen, problem je bio samo praćenje sredstava. Ono što bih ja još evo na kraju, pa ovako je da završavamo konferenciju za novinare, rekla da se Udruženje Teras zajedno sa Argus centrom i uz podršku mladih istraživača Srbije imamo jedan mali program, jednu aktivnost, a to je da se što više dobije podataka na jednom mjestu u vezi tog poglavlja 27, pa bi ja zamolila samo kratkim crtama moju mladu koleginicu Minu Milanović da se izvijesti o toj aktivnosti. Pa da, eto, u pitanju je fkontakt.com koja će biti postavljena u okviru sajta Arkos centra Subotica. Znači, zamisao je da kroz fkontakt.com mi informišemo sve zainteresovane građane u vezi napretka pregovora sa Evropskom unijom, u vezi poglavlja 27. A takođe i da utičemo na povećanje svesti građana o značaju očuvanja i zaštite životne sredine. Na stranici će takođe biti postavljani zakoni i podzakonska akta iz ove oblasti koja su donošena od Ministarstva zaštite životne sredine i poljoprivrede. A mi ćemo postavljati i linkove sa online obukama koje su osmislili mladi istraživači Srbije, znači te obuke će se nositi na koaliciju 27, na ocenu prihvatljivosti u zaštiti životne sredine i druge mnoge ekološke teme. Takođe ćemo postaviti poglavlje 27 u PDF formatu, znači da će građani u svakom trenutku imati ažurne informacije. Da, i ono na čemu ćemo se najviše bazirati jeste da postavljamo sva obaveštenja i ministarstva i pokrajine i lokalne samouprave, a to su o
ili izdatim rješenjima na procjene uticaja na životnu sredinu ili da li da reagujemo na vrijeme i uključimo se u donošenje odluka u vezi studija o procjeni uticaja na životnu sredinu i to je onako jer taj drugi stup Aarhuske konvencije učešće građana u odlučivanju nam je s jedne strane nije najlabaviji, ali imamo problem što se građani i stručna javnost ne uključuje onako kako bi trebalo, a zakon im to dozvoljava.